Za koliko para je ušao Gastoz u reality? Preko 220.000 evra. I on njemu prva tura koja je bila isplaćena je bila kolika? 50.000 evra unapred je dobio. 50.000 evra unapred? Da, i na svaka 3 meseca mu je obećano 50.000 evra isplata. Ma koje pare, možda ucenjuju, ko zna čije on snimke sve ima tamo s televizije. Kod koga su prvo legle te pare? Njemu u ruki, keš. Njemu? Da. I šta je on uradio s tim parama? Jel se našao sa navijačima? Sve druže što si trošila tamo, on ti dao 2.000 evra. 2.000 evra. Od svega što sam potrošila 2.000. A šta ti je rekao kad ti dao te pare? Ne bi je ostavio njegovom bratu 1.000 evra, pazi, još njemu 1.000. Ali lak na tome. A koliko je dao navijačima? Preko 20, koliko ja znam. Koliko je meni rečeno, da. A sumnje da je Denis lopov, da je on deo para uzeo sebi, kad su se skupljale pare za njega za... Ta je prva tura kad se skupljala. Kad je bio u zatvoru? Da. Da je on lopov i da nije od čistog posla i onda je meni Žaklina rekla, ta pomajka, da je nju Boškić zvao kad je on potpisivao ugovor, to je znači to, on je već sad unutra. Da je Boškić nju zvao i rekao, dođi ti da preuzmeš pare, pošto su pare trebale da odu kod Denisa, valjda. Šta je još tvoj prihod novca, priliv? Sa kojih strana? Znaš, ja dokle god sam sad samo prošlo sam izašla, nisam radila, inače radim na imam platu, mislim koja je odlična plata. A šta radiš tamo? Pa moj drugi je glavni menadžer, moj najbolji drug. Dobro. Tako da sam ja, ajde da kažem, svi kažu kao ti promoter, ovo ono, ne. Ja se ne stidim, ja sam njegov bukvalno potrčko. Znači, šta on ne može? Ako treba u šank da se ode, odem. Ako treba do hostese, odem. Ako trebaju gosti da se isprate, dočekaju, tu sam. Znači, sve šta moj drug ne može faktički da uradi, ja radim za njega. Njegov zamenik. Tako je, nisam htjela nikada da... Zato što su mi to prijatelji i dugo ih znam, kad su me pitali da radim za splav, ja sam rekla ja mogu da radim, ali samo ako ću biti u kući i da radim za platu. Za to kao da ja sad meni dođe prijatelj, znaš kako to ide u Beogradu, pa procenat, pa ovo, pa ono. Ne, ja radim na platu, imam odličnu platu, sad da ne govorim sad ovde, ali baš je jako dobro. A koliko ti je bio honorar u reality show programu? Pa ne znam da li to mi smemo da pričamo, da li smo vezani ugovorom. Pa ne znam da li smeš, ali ja pitam. Pa znaš kako, zadovoljna sam, prezadovoljna sam, da. Eto, te kazne nas uglavnom muče. Sve imala sam jedan mesečni, to mi je bio onako malo jači udarac. Eto, reći ti da mi je mesečni bio 10.000. 10.000? Da. To mi je bila jedna velika kazna. 10.000 eura ti je bila kazna? Da. Ti dosta ulažeš u nekretnine? Da, kupila sam... Koliko imaš stanova? Jedan, ali i ovaj drugi sam isto kaparisala, tu je na bulevaru isto. Sada gledam, Tamara me, evo opet, koliko sam je puta pomenula, non stop mi je u glavi ona, nije dobro sad stanje za nekretnine, a nisam znala. Tako da ću vidjeti da sve to onako, ne znam da li ću opet ući, šta će se desiti, kako šta, ali vidjet ću da sve to bukvalno do dinara uložimo u nekretnine. I ako ne bude bilo reality show programa, i ako ne budeš ulazila u njih u narednom periodu, ti se ne libiš ničega da radiš? Ne, evo čak sam išla da ti... Ti razmišljaš o svojoj budućnosti nekoj, zaista, ti dosta mlada si devojka, ali dosta razmišljaš zrelo i dosta unapred da obezbediš negde sebi i svoju porodicu. Pa jesam, znaš, taj drugi stan sam kupila da bi mogla, bez obzira što nemam svoje dijete, ja želim da imam, nadam se da će se to desiti, ali eto, želela sam i Dunju nekako da obezbedim od vrata ćerkicu, taj stan ću jedan prepisati na nju. Eto, išla sam planiram isto da otvorim neku, pošto ja volim ugostiteljstvo, time se bavim i to, eto, išla sam za skoro tamo na Keju zemlju da pogledam neki lokal, volila bi da otvorim kafanu, evo, a ću ti ekskluzivno, razmišljam da li da se zove 6 ili 7 stolova. Da, već smo je kaparisali, sve treba da počne sređivanje, tako da eto. Svaka čast. Uskoro ćeš biti gost u mojoj kafani. Vrlo rado, vrlo rado. Pomenula si da želiš da se ostvariš kao roditelj. Da. Da. Kako si to isplanirala? Kada? Pa evo, da ti odam, ne znam da li je to nekad neko zabeležio, ali na primjer ja sa Sanjom sam, to je, kad sam ušla u reality pre raskida, mislili smo ako izdržim taj reality, ako sve bude kako treba, i ono smo planirali, eto, da imamo i dete, međutim desilo se šta se desilo. Mislim, do tog trenutka sam bila ubeđena i sigurna da ćemo Sanja i ja to odradimo. To čak smo se raspitivali za tu kliniku. Tako da, eto, desilo se šta se desilo.
ali ja svakako, da li muškarac, da li žena, svakako želim, prosto imam taj majčinski instinkt, prosto želim. Imam, znaš, ono, kad ti neko da... Kada, Jovana? Pa ne znam, eto, ja sad da kažem, mlada sam, matora sam, ovako, onako, mislim da se to ne planira, ali volila bi što pre dok su mi roditelji živi, jer su definitivno najbolji baka i deka bi bili na svetu. Matora nije matora. Da. Evo, ako smo već i kod Sanje Stanković, to je devojka, gledajući ovako sa strane i slušajući publiku, mislim da nikad u životu nećeš nekog toliko voleti. Pa znaš, malo me, cijela ta situacija, svašta se izdešavala, baš Ja sam hteo da napravim jedno iznenađenje večeras za tebe i ja sam kontaktirao Sanju Stanković i dobio sam poruku da je ona stavila tačku apsolutno na sve vezano za Jovanu Tomić, njenu bivšu devojku, i da ne želi više nikakav odgovor da daje, nikakav intervju, ni bilo kakvu izjavu. Pa da, malo kad sam izašla videla sam da je davala stalno intervju po pitanju ove situacije sa MC Alex, što je bilo svuda, svaki intervju, Sanja se oglasila, Sanja ovo ono, i onda sam joj, bila sam malo možda i neprijatna, u stvari trebala sam možda budem još grublja. Rekla sam joj, ja ne komentarišem njene veze, ja ne komentarišem njen posao, bilo šta, okej, vodi tu emisiju, a ne moraš mi komentarisati sad vezu, davati, da se njih dve solidarišu, ona meni je to smešno i glupo. I eto imala sam preksinoć, mislim, tu emisiju, gde sam onako, ona je rekla, nemojte me komentarišati, kako te ne komentarišem kad sam s dečkom i celoj situaciji koje si upletena i ti, znaš. I onako malo je bila bezobrazna, tako da verujem da se nije desilo to preko večera da bi ti dala neki komentar i to nije ona u tom fazonu kao ni ja. Tako da malo je reagovala tako zato eto što se desilo to u toj emisiji. Ali smatram i da ne treba da daje vezano intervju. Mislim, mene kad bi god neko pitao ko ti, ja nemam problem, to je moja ljubav, moja bivša devojka, želim joj sve najbolje i to. Međutim, ja sam eto rekla, zamolila sam joj da ne daje više intervjue po pitanju mene, mojih budućih devojaka, bivših i ostalih stvari. Je stavljena tačka konačno na tu priču? Šta ti misliš ovako, pošto si akter toga? Da li je zaista iskreno stavljena tačka? Mislim da nikad neće biti stavljena tačka, zato što smo ona i ja neko ko je, bez obzira na sve, svaka moja veza ili njena koja je propraćena javno, uvek će da nosi breme, Sanja Stanković je ovo, Sanja Stanković se autovala s tobom, svaki njen momak će pitati za maturu, svaka moja devojka će pitati, svaki novinar, svaki intervju, prosto u tom smislu tačka nije, ali na našu ljubav i ono što je osjećamo definitivno jeste. Čak me iznenadila, evo sad ću ti otkrijem, pre nego što sam došla, čula sam se s mamom, mama mi je rekla da nisam trebala da se javim, pošto se ona isto oglašavala preko voditeljke. Rekla mi je da je mama, što me iznenadilo baš, pošto su se mi rastali u užasnim odnosima, rekla mi je da je čestitala Novu godinu i Božić. Sad, mislim, ove godine. Znaš, onako malo me je začudilo kakva goda je, koliko goda smo u svađi i sve, eto, to je zaista lepo od nje. Da, je li istina da je bilo i fizičko kontakta između tebe i Sanje? Jeste, bilo. Ko je koga? Ona mene. Da. Zašto Jovana? Pa meni se desilo jednom u životu da sam jednu devojku koja isto tamo na realitiju nekom bila neke tinejdžerska to doba. A čemu to Jovana? Ti ovako na prvi pogled deluješ kao što bi rekli ljudi harambaša. A nisam, znaš. Ali ti u dubini duše negde nisi i znajući ljude i kolege koji tebe poznaju si izuzetno dobar čovek. Čemu onda to, na primjer sad dve mlade devojke koje se vole, da se odvratno je, zaista. To mi je baš nekako fuj. Odvratno i naš, posle i porodica kad je saznala i moja i njena, baš je bilo neprijatno i odvratno. Nikad u životu ne bi udarila ni jednu devojku. Kažem ti, jedno mi se desilo nikad više. A Sanja, znaš kako, jednom kad pustiš, drugi put reći, onda svaka svađa nekako kao da se osjeli. Eto, desilo se možda, bilo je 3-4 puta, eto, poslije bilo je jedna čak i u realitiju. Bila je, taj najgore je bila kad smo bili u Parizu, eto. Za malo, znači, baš je bilo... Toliko se uplašila da sam udarila od orman, mislila je čak da imam i potrez mozga. Tako me je zveknula da me je prebacila preko kreveta da sam udarila u orman. Jesi ju uzvratila? Opasna, ne, nikad. Evo, to će ti i ona reći. Nikad, osim možda kada onako gurnem ili stisnem, nikad pre bi ruku sebi odsekla nego da sam je bilo kom takla, pljunula ili šta rade ljudi po realitiju, nikad. Jovana, imaš priliku večeras da ovo je tvoja kamera, izvoli, kamera broj 1 je tvoja, izvoli, obrati se Sanji Stanković i poruči i kaži šta imaš da kažeš. Kadar je tvoj, kamera je tvoja, vreme je tvoje, izvoli.
Pa ništa, evo sad si mi pročitao to. U svakom slučaju, bilo šta je, bilo je zaista, evo, želim ti svu sreću ovoga sveta. Mislim da ne bi trebali da se komentarišemo loše, ni da komentarišemo ti moju vezu i ja tvoju neku buduću i sve to koliko god da smo u realitiju. Ja je ne želim loše. Eto, kad si mi već dao priliku da se obratim, čujem da je okačila neki status, ni na to ti ne odgovaram, da potkačeš mene, mislim da to nije potrebno. Ako imaš neki problem u životu ili bilo šta, ti znaš da ja nisam neko ko bi ti odmogao, nego pomogao, tako da o bivšima sve najlepše, bilo šta bilo, to je stvarno i za mene, ostavila sam potrebu, eto i rekla sam joj tada na sam se za neke stvari, prvenstveno zbog sebe, pa onda i zbog tebe, tako da, eto, želim ti svu sreću ovoga sveta i nadam se da je srećna. Ja ću toliko biti uporan i dobiti odgovor na ovo. I šaljem ti. Važi. Je li dogovoreno? Može, ali... Luk, s tebe stalno srećemo, na Hajpu si drag gost, uvek svakodnevno skoro. Što ima kod tebe? Pa i meni je Hajp draga televizija i onda uvijek volim da dam intervju. Ništa, juče smo bili u Crnoj Gori isto s povodom Volim Tija. Imali smo taj skup, odnosno Mihajlo imao skup u Podgorici, išao sam s njim da mu pomognem i evo danas je u Beogradu i onako radno je svaki dan drugi grad, malo prije sam bio na reliju, sutra već idem na novo putovanje, ali... Stalno si u pokretu, imaš i kad odmoriš malo? Pa iskreno nisam odmorio jako dugo, mislio sam da ću na reliju da odmaram, ali to je 6 država u 7 dana, tako da nije bilo baš prilike, ali ono, mlad sam, držim se, tako da mogu da se snađem. Kakav je vojaž kao prijatelj? Odan i onako, stvarno ja to pričam svim ljudima kad god me pitaju za njega, mnogo ispravan i neiskvaren momak. Ne znam kako i ljudima djeluje na internetu i na albumima, videima, ali on je stvarno onako divna duša, tako ću reći. Nije ga ni malo promenila popularnost. Pa ja ga ne znam prije popularnosti. Otkad ga ja znam, on je već bio popularan, tako da stvarno iza tih kamera i svega izuzetno dobar i skroman momak. On je mlad momak, uspješan, napravio je čudo, nije poznat samo kod nas, već internacionalno, ima sad strašan nastup. Čini mi se da je u julu na jednom festivalu u Švajcarskoj, na kom će biti i Nicki Minaj, tako da to su neke stvari u kojima je on ambasador države i to treba malo da se poštuje više nego što ljudi poštuju trenutno. Naravno. A Breskvica, ali neka tema razgovora? Pa nije stvarno. Žene samo ove trenutne, pričamo o trenutnim, on ima djevojku, pričamo o mojim budućima i njegovoj trenutnoj i to je to. Ne komentarišemo puno više, pričamo o biznisu, poslu ili igramo igrice. Provodimo vrijeme u igronici. Jesu za vas fatalne takve, eto, negde ima neke sličnosti između Breskvice i Uki Ku? Znači, vi imate neki isti tip devojaka? Pa evo viš, zato se i družimo. Onda ne biste trebali se družiti. A što da ne, nećemo se posveđati oko jedne žene. Pa vam se svidala nekad ista? Pa nije. Od kad se družim s Mihajlom, on je već tamo u vezi bio. Tako da... Nije. Još uvijek. Reci me u tvojoj igraonica, od Van Life, znači bili smo na otvaranju, kako postoje, si zadovoljan, šta se dešava? Moram stvarno da vam se zahvalim još jednom ovim putem što ste došli na otvaranje, stvarno svaka vam čast, prezadovoljan sam. Juče baš kad smo završili sa tim meet-upom u Podgorici, onako na aerodrom uzeli smo kamere da vidimo kakva je situacija u igronici i igronica ne može da se diše. Tako da, iako nisam bio u Beogradu nedelju dana, ona je svaki dan puna, presrećan sam. I onako dobra neka ekipa se okupila i nešto što sam sanjao kao klinac postala je java. Aj, to je lepo. Evo ti znam da voliš automobile, bio si ovo skoro što je bilo... Bio sam novi, stiže mi sljedeće nedelje. Otkriješ ko je? Porsche je u pitanju, jedan sportski, ovako ne mogu, moram sačuvam za video, ali ovo je premijerna informacija, nisam rekao... Zovi nas, da ćemo mi za neki video snimamo. Da se provozamo, može. To ću ja, ovi su te drugi... A stiže mi još jedan, uzeo sam dva, jedan koji ću da poklonim za ljude, to je Porsche Panamera. To će biti najveći giveaway do sad na Balkanu, tako da ljudi mogu da učestvuju da osvoje besplatno Porsche Panameru. Bravo, kaži mi, da li si se čuo sa Gastozom? Jesam, prvi dan kad je sletio smo se čuli. Bio sam s Vajem Kopanjković na šišanju i čuli su se video pozivima da smo pričali. Pitali smo ga dođe u podcast, ali je bio u fazonu puštite me ljudi da se vratim u realnost. Ali mnogo mi je drago što je Gasto, jer on je bio taj dan kad je uhapšen, prije podne je bio sa mnom na plaži na Tajlandu. I onda je jednako, baš mi je bilo žao. Dobro on, kako je sad sve? Pa nismo se još viđali, nisam stigao, ali mislim da će brzo Gale da se vrati u svoju neku rutinu.
A reci mi, evo svi broje raskid u Anje Bla i Bake Prasta. Jel to stvarno raskid ili je to marketinški trik? Šta misliš? Mnogi komentarišu. Stvarno je raskid, znam i kad je baka odlučio da raskinu i sve. I razumijem i publiku zašto misli da je fake, jer onako skoro bio ovaj boks meč koji je u stvari bio humanitarna akcija, pa i ono da je ostao bez novca, tako da razumijem publiku, ali je zapravo raskid stvaran i misle da će to da vide vremenu. Pa jedno, vidio sam i ja one storije od Anje, malo je objasnila više, tako da vjerujem da ljudi sad više razumiju da je raskid pravi. Šta se kod tebe dešava na ljubavnom planu? Kažu da si utihnuo, bilo je priča oko Jovane, oko Emera Dujko, oko šta je? Nema, sad samo posao, posao, došlo je ljeto, nije mi moment da uđem u vezu. Sada sam kao list na vetru, a? Sam, znači, taman kao list na vetru. Jel ti prija samoća? Pa da, sad mi prija, stvarno, posebno zato što je ovako brz tempo i onda kad bih još morao da odvojim neko vrijeme za sebe, a to za sebe bi bilo i za djevojku kad bih imao, onako, možda bih se sad i pogubio, vidjet ćemo tamo posle ljeta. Mada ja ljubav nikad nisam planirao, to se desi. Tako je. Kako traži, evo konkurs za devojku za Luksa. Pa u posljednje vrijeme mi se više sviđaju plavuše, ali volim ja i crnke. Znači može crno riča, sa tetovažama. Svaka boja kosa. Pa možda bez tetovaža iduća. Znači sad za promenu petu. Šalim se, ne. Ja obožavam tetovažane djevojke. Ali stvarno nemam ono kao tip žene. Evo to što si pitao za mene i za Mihajla, da li imamo isti tip, to se tako zadesilo. Njegova trenutna djevojka, na primjer, sad nema nijednu tetovažu, čini mi se. Ali meni su sve djevojke su mi lijepe na svoj način i onda treba nešto da mi se probudi nešto u meni kad pogledam tu djevojku. A neka osobina koju tražiš? Pa lojalnost. To je najbitnije. Za tim ću da tragam, mislim, čitav život dok ne nađem, naravno, nazad da ću naći što prije. Lojalnost, iskrenost, podrška i kad nisam baš dobro i kad mi sve ide, jer onako, lako je da budeš s nekim kad je sve do jaja, treba biti kad... I u teškim trenutcima. Tako je. Reci mi za kraj, ne bih da pričam za državu, koji su tebi sad planovi za ovo leto, za budućnost, šta još imaš? Ti on stalno iznenađuješ? Pa da, evo, ja svaki mjesec nešto novo. Nadam se da ću uspjeti da izbacim svoju prvu solo pravu pjesmu, koja nije youtuberska, u avgustu. To mi je plan, snimio sam je još u prošlom mjesecu, ali nikako se pozabavim time. Kako će pesma biti? Pa, bit će onako ljetnja, komercijalna, ali mislim da je jako zanimljiva pjesma zapravo, jer će ispod da ima jednu priču vezanu za putovanje i za jednu žensku osobu. Osim toga, plan mi je da radim kao i do sad, igraonica. Tu su neki biznisi koje radim onako, koje se nadam da ću moći da otkrijem javnosti od septembra, o kojima sam ja već 1-2 godine, pošto ljudi konstantno pitaju odakle njemu za ovo, za ono. Ljudi misle samo to što prikažeš da je... Ali ti vredno radiš na svemu tome, ne moraju svi ni da znaju sve. Ja eventualno uzmem nedelju slobodno. Ja svako jutro ustajem 8-9, vratim se kući 11 uveče i tad palim stream. Tako da ono, ima neke 3 svoje ličnosti youtubera, jednoga koji je u poslu, jednoga koji je tu za porodicu, tako da eto. Hvala ti puno, sjajan si, pa vidimo se opet uskoro sad, da vidimo ta kola. Hvala vam.